Onda šta gleda ovo, kako su pleli? Pa... Pruć. A šta mu je to bilo? Ambar valjda. Ambar, da. Sve isto. A to je dvorište njihovo ili? A, ne. Ovamo je opasno. Ekser neki dane. Trulo. Dobro, oni vam tako pomažu da ponesu po nešto. Da očiste. Ovo je kasnije popravljeno. A? Samo motorisano? Da. Kasnije motorisano, znači to si... Da. Dobro, ima tu i neke daske koje mogu malo. Je li padalo nešto umeđu vremenu? Kad ste od ovoga, od kuće, je li padalo nešto? Ja znam kad je ono palo tamo. Ne, to je bilo sad je zidova je borba. Aha, a kako ga rušite? Pa vadimo ugredu po ugredu, ono tamo stavljamo tamo za muzej da ostane. A ovo kako ste borili? Ovo trebalo sila? Teše da padne. Ako borimo namo. Pa jeste bolje da, da ne povredi nekoga. Za sad je... Sad je sve u redu. Nemate problema. Ne. Sad ovaj kruje malo problem dok skinemo njega. Opasno je ovi ekseri ovo vidite. E pa jeste, ja za to kažem idite na to. Da. Dobro šef. Oni sad rade projekat da ga pokušaju da naprave ja kako da je bilo. Ja mislim da napravim. Pa može li to da se koriste, brate? A? Po nešto može je. Da si ne praviš kući samo đubra. A? Što može, može. Evo ove grede nisu loše. A to ostaje? To ostaje za muzej. Pa da. Dobro, hvala, pozdrav sve najbolje.